Jel to snima? Ja, snima. Kako ga drži? Nećeš i gotovo. Komplet druži. Azam. Vidje, Bolje, tuče, tu. Gdješ? Ovo mašine čovječe. Tjepoš. Op. Ima i ovi. Ja mučak, na internet ima, snimo i dao neko. Nema veze. Snimajte ovo, pošteno. Ovdje je bez komentara. Ne znam šta ovdje reći. Nosto dakle, nosto. Ne ufaj, ovaj, puti sad. Da on je Evo brat, pa ću ja. Snimaj. Daj upat ima da sam sve. Vaj, ajde jača. Šačenko. Ide na internet ovo je. Pa nema, zna Omer da ovo internet ide ovdje, moji klipovi koji se snimaju. Snimi vam. Snimam ovaj. Šta je, Bog je? Ja, jer on je sad atraktivno pokušao. Da vidite ovo dijete kako se igra. Minus. A. Jednostavno večeras... Ne, jednostavno... Ne, molje, budem. Nema milosti, bratsko, nisi prema kome. Zaista... Evo, baka... Stići će to, Nauču. Lanac. Evo, gledaj. Snimaj ovo. Mene se snimaj ovo. Bravo! Stic, kroke! Beri, sjaj! Ovo je gol. Čekaj, ovo je druga sada. Kakav, bote, još jednom. Vidjet ćemo to je svako puta. Boron! Još bliže, da udalje do glavi. Ja. Evo kad bi ja dosta, vidiš, bit će... Previše je. Daj, biži tamo, ja... Ne, neću. Onako nije kuća.